Strahovi više ili manje sputavaju i muče ljude čitavog života. Ni odraslima nije lako da se izbore sa njima, a za tinejdžere mogu biti nepremostiva prepreka. Zato je predstava Plašim se, učenika gimnazije Svetozar Marko iz Dragocena. Izvode je članove dramske sekcije Trupe tačka gledišta pod mentorstvom profesorke Tamare Despotović-Určić. Ono što je jako bitno kada se uhvatimo neke teme, kao što je ovde tema straha, jeste da oni ulaze u karaktere koje smišljaju, da bukvalno obuvaju cipele tih karaktera i da postanu oni, da osete, da se osveste, da osete šta je to što proizvodimo, konkretno evo ovde strah, da li ta osoba ima strah, zašto, koji su to faktori uticali, da li će uspeti da se izbori sa tim strahom. Članovi školske pozorišne trupe su učenici sva četiri razreda. Procesi kroz koje prolaze su neprocenjivi za njihov razvoj. Veoma je bitno za njihov razvoj, oni spoznaju sebe, oni su deo jedne grupe koja na kraju četvrte godine, kada izlazi iz ove gimnazije, postaje porodica i nije mi se dešavalo da neko napušta trupu tek tako, uglavnom ostanu tu, druže se, razviju prijateljstva. Oni sami sebe osveste kroz ovaj rad, kroz sve to što obrađujemo, i ono što je meni isto odlično, pored edukativnog momenta, pored kreativnog momenta, tu je i zabavni moment. Trupa tačka gledišta ove godine broji 12 članova. Ove sedmice održana premijera. Verujemo da će biti još dosta izvođenja.